Srećan rad. Srećan rad i vama. Jeste spremni? Ko puške zapete. Da. Bili ste do sada, pretpostavljam. Kako? Bili ste na sajmu ovde kod nas do sada. Pa, ovo je 19. O, evo ruka. Je li vama ili dame? Pa, meni je... I njemu i meni. Aha. Vi ste bračni par ili ne? Srećom. Srećom ne? Jao, šta, kako da ovo tumači? Pa je lepo, baš... Pa mnogo se dobro znamo, pa je to sreća. Aha, sreća. Slobodno. Da. I kako su Piroćanci? Ma ko lutke, ko bombone. Je li tako? Boljih nema. Kad gledate mene, ne pitajte za drugo. Ne, nema veze. A kad pogledate k mene? Tako je, evo. Jel... Duše, ona nije Piroćanka, ona je Sukovka. Da, pa po mami i tati. Jel da? Sukovo, to je predgrađe Pirota. Pa to. Ne, ne, to je centar Pirota, nego vi Piroćanci to tvrdite. Da. Kompletna Piroćanka. Komplet. Da. Jel dolazite, hajde sad i to da vas pitam, leti. Jel vidite kako se Pirot razvija? Da, da. Ne možete ga prepoznati. Ni slučajno. Da. Samo što sam ja češće tu, pa ovaj mogu. Da, pratite razvoj. Naravno. Kako ide za vreme sajma? Super. Ma divni su ljudi, to je najvažnije. Ovo, više... ovo što pričaju o nama, to greši. Ko nije došao ovde, taj nije dobro dočekan. Taj pogreši. Ono, škrtice i to, to. Nema veze. To nema veze, to je laž. Ljudi imaju dušu. Što je najvažnije. Što imaju, to podele. To što su skromni, druga stvar. Ali takav je kraj. Mi smo naučili s malim, pa kad imamo malo više, mi čuvamo za... Na ovo besno, pa viklo da rasipa. Da. Svaka čast, hvala vam na nema. Komplimentima. Očekujete da bude dobar i ovaj 20. Pa super, pa bit će dobro, ovde ne može da bude loš. Ovde? Nas je. Danas prođe ova epidemija gripa, inače. Da. Ja sam ponosan na ovo što pričate. Dobro došli i želim vam svako dobro. Hvala. Kad ste stigli? Sve ovo... Stigli, pa juš. Je sve spremno, vidim štand je skoro... Trudili smo se, da. Trudili smo se. Kakva su iskustva kad je u pitanju ovaj sajam? Ne znam, ja prvi put. Prvi put? Tako. Baš dobro. Radila je kolegi. Ovo je koja firma, ne vidim. Sezam Buk. Srenjanin. Da. A, pa, ko vam je preporučio Pirotski sajam? Pa oni su dolazili godine, ali i druga koleginica. Evo svi, a vi kao, kao učesnik, prvi, da, inače... Ne kao učesnik, učesnik dolazi, ja kao radnik. Vi kao radnik, da. Tako. Pa dobro, vi ste učesnik na sajmu kao radnik. Tako je, tako je. Pa ću da vidim šta... Šta kažu? Pa drugi kažu, vole Pirot, da su ljudi gostoljubivi. Evo kažu da smo dobri ljudi. Tako je, to smo čuli u Nišu kad smo... Dobri ljudi čitaju. Sad ja ću da vidim. Svi se raduju, rado dolaze u Pirota. Ja vam želim mnogo uspeha. Ajde, Pirošanac, pozdrav, da čujemo i tebe. Ti si ovde dvostruki domaćin. I kao čovek koji radi, a i kao Pirošanac. Ko je Pčelica? Pčelica, tako je. Koliko se sećam, godinama ovde? Da, godinama smo ovde. Uvijekno zadovoljni, zato se uvijek i vraćamo. Prelepo događaj, prelepo iskustvo, tako da je zadovoljstvo. Ali ja sa svima sam razgovarao ovde i svi hvale nas Piroćance. Jel ti milo, jel ti si ponosan? Naravno, ja i kao Piroćanac i kao predstavnik Pčelice sam ponosan na tu gostu primilost koju imamo. Pa stvarno je lepo, nije, ne svodi se sve na posao. Još uvek ima u prodaji knjiga, neki šmek, neki što kažu... Tako je, merak, knjiga je knjiga. Gde možemo i da se družimo i doživamo da to ne bude onako suvoparna prodaja. Neći. E, to sam htio da te pitam. Svi oni kažu da je lepo kad se pogase svetla. Ovaj narod, ovi ljudi sa strane, sigurno da upoznaju Pirot ljude i da, pored ostalog što kažu da ide dobra prodaja, kažu da smo dobri ljudi, što je za nas veoma značajno. Dobri domaćini. Naravno, ovde ima više struka korist za sve koji dođu. Što se tiče prodaje, vidim da su svi zadovoljni i mi takođe. Drugo, što se tiče druženja, družimo se i tokom sajma i dok radimo, družimo se i kad se ugase svetla i kad prestanemo sa radom. Ljudi su ovde gostoprimljivi, prija, nema puno događaja u Pirotu, tako da svaki događaj je dobrodošao i nosi... Ideš na druge sajmove?
ovde, zbog posla sam vezan samo na ovom sajmu. Ne, ali šta kažu drugi sajmovi i Pirotski sajm? Šta je to što nas... Znate kako veći grad to doživljava malo drugačije kao rutinu. Dođe, prođe, puno događaja ima u Nišu, u Beogradu, u Novom Sadu. I onda je to neka vrsta rutine. U manjim gradovima to doživljavamo mnogo strastvenije, prisnije. I svi koji jedna velika porodica. Hvatamo da mnogo prisnije nego... Veliki grad ima puno događaja i svaki događaj se podrazumeva... I onda se ljudi otuđe malo ovako, tu ste sve zajedno. Pa jednostavno to se podrazumeva da bude. A u malom gradu se ne podrazumeva. U malom gradu sve što dođe je dobrodošlo i prihvata se obračka. Hvala ti što širiš ljubav za knjigu i o Pirotu. Srećno. Bilo dobro. A? Služimo narodu. Tako je. Služimo Piroćancima. Da, ćemo da vidimo. A pa dobro, ova firma je često ovde, koliko se ja sećam. Jeste. I kako prolazite? Pa uvijek je bilo solidno, da kažem. Jeste po neku nagradu dobili? Pa pravo da kažem, ja nisam ovde od početka, tako da ne znam. Ja kad sam ovde nisam. Vidjet ćemo. Spremni ste za otvaranje? Tako je. Imate li neke favorite svoje za koje očekujete da... Pa ne, ne. Od knjiga? Ne. Ovde ljudi kažu da smo dobri domaćini. Jeste, uvijek bili. Jel' tako? Tako je. I kad odete, kažete, Piroćanci nisu oni iz Vicela. Molim? Nisu oni iz Vicela, to im kažu. A ne, taman posto. Da. Dobro, želim vam mnogo uspeha. Hvala. A do sada bili ovde? Ne, ovo je prvi. Debitujete? Vi kao osoba ili i firma? Ja ovde kao osoba, nikad nisam bila u Pirotu. Nikad niste? Zašto? Pa nije me podnanio. Inače sam išla po dosta sajmova, ali ovo je prvi put da sam u Pirotu. I kako ste odlučili doći? Ko vas je ubedio? Da doći. Ko vas je ubedio? Niko me nije morao puno ubeđivati, ja volim da putujem. Aha. I da upoznajem nove gradove, to je meni uvijek interesantno. Odlično. Ovde ljudi kažu da smo mi dobri domaćini, da smo dobri ljudi. Jeste, mnogo su ljubazni. Ja sam usput ono pitala šta mi god treba i baš sam oduševljena. Svi su baš fino i ljubazni, kulturni. E pa ja vam želim da uspete i da pamtite Pirot po dobro. Pa hvala, ja znam da će Pirot da dobije dobre knjige. Da. Šta kaže veteran, kako je u Pirotu? Uvek dobro. Uvek dobro? Uvek dobro. Bilo ama jeste se vi dogovorili da hvalite Pirot? Pa nije. Ili je ovo istina? Da nije dobro, ne bi ja 20 godina za redom bio. Je li tako? Pa zove, to nije dovoljno dokaz. Ja sam zaista ponosan. Svi kažu, Piroćanci super. Jesu, dobri domaćini, nadamo se da će biti dobri kupci kao i uvek. I to je to. Demantujte ove viceve uvek kad čujete. Da su Piroćanci škrtice? Da. Nisu. To nije tačno. Nisu. Sva šta narod izmisli, nemojte to veriti. A šta u Beogradu daju džabe kad vidim? Pa naravno. Kako ste prolazili do sad? Pa, znači šta, teško je reći neki konačan stavak koji će biti parametar za sve ostalo. Da. S obzirom na trendovu društvu, na mogućnost kupovine i trošenja para za ovakvu vrstu robe, u skladu s tim cimi manje ili više zadovoljavamo. Kako je ovde u Pirotu? Dobro. Jeste bili do sad? Jesmo. Novi Sad? Novi Sad. I kakva je praksa, šta kaže, iskustvo? Pa, uvek može bolje, ali opet, dobro je pokrivno troško i to. Nešto prodati knjige i promovišemo sebe. Da. Prodavati knjigu ovo vreme je i lepo i teško. Jeste, teško je, ali opet proda se nešto. Da. Ljudi čitaju. Koji vam je sajam u Pirotu? Meni lično je drugi, a... Ovoj firmi? Više ima dosta. Da.